Pripreme za proslavu najradosnijeg hrišćanskog praznika su u toku. Posle novogodišnjeg odmora oživele su Aranđelovačke ulice, koje danas krase badnjaci i razne dekoracije za prazničnu trpezu iz domaće radinosti. Uprkos temperaturnom minusu i poledici, u gradu je gužva, a prodavci mahom zadovoljni prometom. Kada ste došli jutro? Pa jutro, oko 6 sati. I koliko ćete biti ovde? Pa možda još pola sata, pa sutra opet i tako. Ima li zime? Nema. Malo vino kuvano i nema zime. A recite mi kako ide prodaja badnjaka? Pa solidna je, dobro je, zadovoljna sam. Prodajete već duže godine ili kako? Pa ovo mi je druga godina i dobro je. Koja je cena badnjaka? Pa kako koji, od 150 do 50 dinara kako koji, šta ima, kukuruz, bez kukuruza, sa pšenicom i tako. E sad vidimo, vi ovdje imate i neke lepe dekoracije sa žitom za sto, kako se to prodaje i vi to sami pravite? Sama pravim i to se dobro prodaje, baš se dobro prodaje sad. Recite mi kako ćete vi provesti Božić i sutra badnje veče? Pa u krugu porodice kao i svake godine. I šta će se naći na trpezi? Sve što treba, što ide za Božić. Jel se poštuju svi oni običaji i tradicionalni? Normalno, tradicionalno, unošenje badnjaka, slame i to baš. Šta ste vi poželjeli u novoj godini, kakve su praznične? Zdravlje, sreću, pa posle sve ima. Kako se zoveš ti? Nevena. Nevena, koliko imaš godina? 9. Sa kim si ti došla ovde i šta ti radiš, prodaješ? Da, prodajem, a došla sam sa babom. I reci mi, kako ide prodaja? Dobro. Ti si zadovoljna? Da. Kako ti privlačiš ovde kupce, jel ih pozivaš pa, malo? Da, i neki dođu zato što kažu da će pre da kupe od dece nego od starijih. Reci mi, šta ti to sve prodaješ? Tu su badnjaci, žito? Badnjaci, žito, dren i ništa više. I vi ste, ti baka ste to sve lepo ukrasile, jel tako? Da. Jel to privlači ljude da dođu da kupe? Pa, da. I šta kažu, jel pitaju nešto? Da, koliko je i kako ste to, odakle vam je to došla ideja i tako. Jel tebi zanimljivo da ovo radiš? Da. Jel voliš praznike i Božić, jel znaš kakvi su običaji? Obožavam. Jel znaš kakvi su običaji, šta se radi za badnje veče? Se unosi badnjak, kako ide? Unosi se badnjak, ide se oko kuće, baca se kukuruz i to. E, bravo. A reci mi, šta si ti poželela u novoj godini? Poželela sam da dobijem jednu igračku. A koju igračku ćeš da nam otkriješ? Barbiku. Da, od ranije se počne da se radi, malo se skuplja lišće, malo ovo počne se da pravi možda jedno mjesec dana i to je to. Šta je sve uz badnjak ide? Pa ide žito, dren, slama, ima lešni koras, kukuruz. Dren je, kažu, za dobro zdravlje. Da, jeste, ovako jeste, dren da, za zdravlje, da budu svi zdravi, kao dreni čvrsti. Žito da bude rodna godina? Jeste, da bude rodna godina, da bude sve dobro, lepo, i samo da budemo zdravi, to nam je najvažnije. I da li se kupuje danas, vidimo da je gužba? Kupuje se, ima, za svakoga, kome se šta sviđa, on nađe sebi, kupi. Vi ste to lepo dekorisali, vidimo. Koja je cena badnjaka? Pa 100 dinara su badnjaci, 100 dinara žito. Ko nema 100, koliko ima, nije nikakav problem. Ne mora da bude baš 100 dinara. Kako ćete vi proslaviti sutra badnje veče, Božić? Pa kuću s porodicom. Šta će se naći na trpezi? Pa običajno, naći će se posne prebranca, ribe, pasulja, sarma, baklave, su vina, tako. Jel sve spremno ili? Pa jeste, nešto će još doveče malo i nešto još sutra preuredim, to je to. Aranđelovačka pijaca pred Božić dobro je snabdevena, a mnogi sugrađani na pijačnim tezgama pronašli su namirnice koje će se naći na njihovoj prazničnoj trpezi. Kako ćete provesti sad praznike, sutra badnje veče i Božić? Prvo idemo u crkvu, to se podrazumeva, badnje veče, da se lepo dočeka. Uz skromnu trpezu, molitvu, mislim, lepe želje, svima želim. Kupili ste ovde sad badnjak na pijaci? To se obavezno kupuje, da. To je, mislim, tradicija i to je baš lepa tradicija. Pa, porodično, mislim, kao i svake godine, tako. Uzeli ste badnjak? Da. Poštuju se svi oni običaji za Božić? Pa, neke naše običaje, mislim, praktikujemo i tako.
šta se sprema za trpez? Pa, pečenica i tako neko predjelo i to. Kako ide od jutros? Onako, nije loš, zadovoljavajući. Spremaju Aranđelovčani za praznike, za Božić? Pa spremaju se, ali manje nego ovih godina, slabije, tanje, dosta. U kom smislu manje se kupuje, manja gužva, manje ljudi? Manje ljudi, manje se kupuje, manje uopšte izlaze ljudi na pijacu zelenu. Šta se sve kupuje? Pokupuju jabuke, projno brašno, badnjake kao što ste videli. To je to što ide najviše sad, orasave malo da bacaju, to je to što ide najviše. Koliko je badnjak od vas? 50 dinara badnjak ima sve, što kaže ono što običaj nalažu. Kako ćete vi provesti praznik? Prvo u crkvu, samo što sam ja iz sela Krćevca, pa idemo na oplenac crkvu, posle toga kući sa porodicom, uz sve narodne običaje naše što nalažu i tako. Vaša tezga bogato je snabdevena, kako se kreću cene i da li su se nešto menjale? Pa cene su iste, ništa se nije promenilo, smokva je 500 dinara kilogram, suvo grožđe 500 dinara, orah je od 800 do 1000 dinara, ovaj ren je, ovaj manja teglica 150 dinara, 300 dinara je velika tegla, imamo ovaj jaja od 8 do 10 dinara, suve šljive 300 dinara bez kočice, 250 sa kočicom. Onda ajvar je 500 dinara, krsačići 150, ljuta papričica sa belim lukom 400 dinara tegla, imamo običnu barenu papriku crvenu 200 dinara tegla, ljutenica 400 dinara, suve kajsije su 500 dinara kilogram, cvekla 50 dinara, brašno projno 80 dinara, kore 60 dinara, pasulj od 250 do 300 dinara, mleveni paradajz je 150 dinara litar, imam ljute papričice od 50 do 400 dinara, ovako u flašu. Kako ćete vi provesti badnje veče i Božić? U krugu porodice. Šta spremate? Pa spremamo. Će se naći na to? Pa spremamo, svićo. Ima, znači, za badnje veče se sprema pasulj, riblja čorba, onda imamo pa sve što svi ostali spremaju, ne mogu sad ni da se setim svega. Šta ste poželjeli, kakve su praznične želje i za novu godinu? 60. Pa želim svima u zdravlju, veselju i slozi da proslave Božić i našu srpsku novu godinu, da su živi, zdravi i srećni, da imaju uspeha u ovoj godini. Zdravlja najviše. U vreme praznika ulice, trgovi i izlozi su okićeni, a među ljudima vlada posebno praznično raspoloženje. Sprema se bogata trpeza koja simbolizuje dobrobit koju ćemo imati tokom cele godine, pa se zato na njoj uvek nađe od svega po nešto. Za badnje veče trpeza je posna, dok je na Božić običaj omrsiti se kako valja. Ipak treba biti umeren kako bi se izbegli zdravstveni problemi.